Izlazi sad ću. Sam rekao da ću sad. Šta se dobije kada se spoje okoreli autonomaš, tvrdi Krajišnik i urbani mladić, koji je došao do posla preko veze? Kada to rade Dimitrije Banjac, Nikola Škorić i Dejan Ćirjaković, odgovor je urnebesna komedija pod nazivom Državni posao. Jedan makar snimimo ljudi da idemo, da i ovi ljudi mogu da... Ajmo, pazite. Mlađo, može. Ideje odakle dobijate za skečeve koje pišete? Pa, ima jedan čovjek, on živi na relaciji Bijeljina Brčko, Stevan se zove i uglavnom on nama šalje te ideje. Kako? O poštom pismom, uglavnom pismom, nema elektronsku tu poštu. Sad ga tjeramo da kupi laptop pa da to bude lakše. Koja je vaša uloga? Pa moju ulogu u stvari nema ovde. Ja dođem, sedem tamo uz režiju, pustim ih, oni sami odrade, ja zatamim na kraju i raziđemo se kupiti. Ovo je naš backstage, evo možete da snimite. Tu sad uđemo jedno sat i po ranije, ponavljamo tekstove i jedemo junk food, te keksove i kikiriki i pistaće. Tako da, tako obično. Nemamo neki budžet. Hvala. Mandiću, tvoju gde ti sve nisi furo nos, taj svoj delik. Vidiš ti ono sve furo nos, taj svoj delik. Da li se glumci i scenaristi pridržavaju scenarija? Pa ja mislim kad bi se pridržavali scenarija da to ne bi bilo to. Naravno, bar 30% svega je improvizacija. I kako izgleda u državnoj firmi zaista? Pa mi radimo u... To je javni servis. Radiodifuzna ustanova. Radiodifuzna ustanova. Tipa servisa javnog. I baš u servisu i radim. Ko od vas? U javnom servisu, ali u servisu. Ko bi mogao možda bolje od njih da glumi? Pa dok god budu tražili ovako malo para, dotle će biti. A vidjet ćemo ako nađemo neke jeftinije, neke indice ili tako nešto, tamo neke crnce koje rade za mnogo jeftinije, za manje para, možda ćemo njih angažovati. Ko je ubio Kennedyja? Mi smo više za to takozvano istraživačko novinarstvo i time smo se i bavili kad smo počeli da radimo u zabavnoj redakciji. Mene su pozvali da dođem iz Hollywooda krajem 2011. godine. Ja sam se odazvao zato što... Mislimo da jedeš tamo, zato što... Dosta već da kažem nagrada dobio. Koji? Što je Oskar za montažu na filmu Ples s rukovima i na Avataru za kameru. I rekao sam, pa hajde da napravimo nešto i za moj rodni grad. Zašto da to nešto krijem i da čuvam u sebi to znanje, tako da sam došao. Ja imam jednog rođaka, on je Makedonac, radio na Bit Bazaru, on je čarape vezene, miže kao... Dok je još bio u snazi. Dok je bio u snazi domaći, jedno kažem. Njega sam doveo da nam bude reditelj i tako je to da kažem. Ali nismo ih zvali sve. Da. Nemamo neki budžet. Hvala. Da mi kući, mislim, šta njega sam... Ajmo mi lepo, ponovo.